Znate onaj osjećaj kad kažemo skupilo se društvo staro, pa okupiš ortake, okupiš drugare i vas 5, 6, desetak, kažete, a što mi ne bi napravili državu u državi? Imamo svoju školu, imamo svoj vrtić, imamo gde da radimo, da živimo od svog rada, da smo u hipi fazonu, da imamo svoju valutu, da imamo svoj parlament, da napravimo neku svoju priču koja će da funkcioniše. Zauzmemo neku staru vojnu bazu, zauzmemo njihove objekte, napravimo tu naše kuće, napravimo tu i škole i sve što nam treba, uselimo se tu i da to nametnemo, da to bude onako baš po našim pravilima. I da se okupimo i da to, što najjače, drugari pristanu i kažu, pa to care. Ali šta, moramo da pitamo starog vraća da to odobri, jer ne možeš da kupiš kuću, ne možeš da prodaš, nema ništa, nego stari vrać mora da prihvati cela zajednica i onda ti možda dođeš tu. Napravite priču, dolaze turisti posle nekih 100 godina i šta, nalazite se u Kristijaniji, u Sredanski.